Povratak domu na 14 slika Mile Jolić. Na svim delima isto lice, ali su oslikana različita stanja na različitim pozadinama. Inspiracija za ovaj ciklus umetnici je bilo vreme epidemije tokom koje smo više nego inače bili kod kuće. Kako je to teklo, to je onda krenulo da se razvija i u suštini je ovo devika svuda provoči, ali ne kao neko posebno, nego je to prosto neko ko bi predstavljao ljude. A meni negde, a opet negde nešto moje. Ja sam se trudila da bude malo tajnovitno, odnosno da svako ko posmatra doživi na svoj način ili da se u nekom od ovih slika pronađe. Poruka je ta da treba zaviriti u sebe kao što gleda okolinu i gleda svoj dom, ali da malo zaviri u sebe i da se malo preispita. Može tu što šta je lepog i ružnog da nađe. Čovek i dom su nedeljivi i idu jedno sa drugim, dodaje Jolićeva. Mnogo toga je danas u opticaju previranja neka kod savremenih umetnika koji jednostavno savremenost vide na jedan drugi način. A ona na ovaj, možda kroz igru, možda kroz neku filmsku priču, vidi dom i jedno okrilje, jednu sigurnost koju treba čovek da oseti u jednom takvom ambijentu. Ona je inače po struci grafičar, ali vrlo dobro barata crtežom i što se tiče ovog likovnog dela, mislim da je sasvim uspela. Slike su rađene u tehnici akril na platnu. Izložba je otvorena do 19. oktobra.